monosodium glutamat ili vam ga MSG, samo pojačivač ukusa ili nešto mnogo opasnije. Njega staviš u đubre i jedeš. Objasniću vam šta je zapravo MSG, gde ga sve ima, testirat ćemo hranu sa i bez njega i na kraju ću vam reći koliko je zapravo štetan. A budući da je ovo prvi video koji snimam za YouTube, klikni subscribe kako bi me podržao u ovom podvigu. Ovo je monosodium glutamat. Iako izgleda kao nešto što bi vlasnik televizije sa nacionalnom frekvencijom imao u svom džepu, on se nalazi u svemu. Odnosno, u svemu što je aromatizovano. Chips, smoky, ketchup, hrana iz McDonald'sa, KFC-a i faktički svaka hrana koja ima neki specifičan ukus. Hemijsko jedinjenje MSG-a je dobilo svoju primjenu još početkom 20. veka u Japanu. Kikunae Ikeda je toliko voleo ramen koji pravi njegova žena da se baci u hemijsko istraživanje i pronašao glutamat u morskim algama, koji je nadraživao receptore za umami koje imamo u sklopu čula ukusa. Umami je onaj osjećaj žudnje za nečim sa jakim ukusom, kao što su čipsi štapići sa kečapom ili bake roll sa pizzom. Ikeda je sintetizovao glutamat sa natriumom, odnosno sodium na engleskom, i tako je nastao mononatrium, odnosno monosodium glutamat. Na mom TikToku sam detaljno opisao kako to kompanije poput Doritosa čine svoje potrošače zavisnim, tako da zaprati me i tamo da saznaš još ovakvih stvari. Verujem da vas zabole za istoriju i hemiju, ali ajde da vidimo kakav ukus ima hrana sa MSG-em. Anđela i David će ocenjivati ukus hrane sa pojačivačem ukusa i to sa povezom na očima. Ocenjujemo meso, pomfrit, sir i voće, a na kraju ću ja pojesti celu kašiku čistog pojačivača ukusa. Ko će prvi? Ajde ti, ti si žensko i ti moraš prvi. Jedan od ovih komada ima monosodium glutamat, to je dva od ovih četiri komada. Prvo ti dam jedan, pa ti dam drugi i ti kažeš šta ima jači ukus, šta ima bolji ukus, jel može? Da li ima jači ili slabiji ukus, kako? Slabiji. Da. Zagrizi sad ovo. Isto. Isto, a? Sad zagrizi ovo. Jači. Jači ukus. Koliko jači? Slanije. Slanije. Aroma, generalno? Pa, ima malo je bolje. Malo je bolje? Da. To je stabilirano. Ajde sad ovako. Eto na jači. Uzmi sad ovaj zalog. Jači. Jači. Stvarno se osjeća kada stavite monosodium glutamat i kada nema monosodium glutamat. Jesi. Pošto uglavnom to stavljaju u KFC-u, McDonald's-u i tako dalje. Da li je to samo na mesu ili je to bukvalno na bilo kojoj hrani, sad ćemo da probamo dalje. Kaži mi šta misliš, ovo je? Sa. Sa. Sad probaj ovako. Bez. Bez. Sa. Sa. Kakva se razlika ukusu osjeća budući da ovo pomfrit i da mislim da nije soljen? Jači ukus i slanije je. Aftertaste je slađi. Aftertaste slađi. Ok, da. Zanimljivo. Mislim je. E, više mi se mišljeno su ga solili. Kakve sinno djece? Prvo, uzmi ovo. Ja mislim da je ovo pomfrit. Slabi. Slabi. Ajde sad ovako. Ovo je sjače. Da li te više tera da jedeš pomfrit još ili ne? Jer ovo je jače. Tera. Kao što sam rekao, stoji čulo ukusa koje je tek skoro otkriveno, zove se umami. To čulo te bukvalno mami da jedeš još. Običan. Običan. Kako znaš da prepoznaš? Imam i običan ukus, nije toliko jak. To je? Isto. A sad? Evo je ovaj drugi. Jači je ukus, ali je lepši ukus. Da ćeš biti izvučen. Ovo je jači. Zagrizi. Ovo nema. Zagrizi. Ovo ima. Iz tvoje perspektive, koja je razlika u ukusu? Ili mi se više običan. Tebi se više sviđa običan. Šta ne valja kod ovaj sa pojačivač ukusa? Ne sviđa mi se. Ne sviđa ti se. Sad su na redu voćkice. Voćkice mi život upropastile. Samo pojačivač ukusa. Ima. Mnogo je gorodno. Rade si stavio s odlo bikarbonu preko jabuku. Aj sad opet sa? Nećeš, a? Ova ima. Oh. Ajmo prvo za meso. 8. Bez 5. Bez glutamat 7 sa 8, 9. Pomfrit. Bez 7 sa 10. Isto. Isto. Sir, to je skačkavalj. Bez 10 sa 9. Mnogo jak ukus. 10 bez 1 sa... Ne, to ću za jabuku, a za skačkavalj 4. Jabuka? Jabuka 10 bez i 1 sa. Sa
nula bez 10. Sada kada znamo da li MSG radi ili ne, da odgovorimo na najvažnije pitanje. Može li se od ovoj rikne? To ti blokira centar u mozgu koji kaže zasitio si se. I ti samo trpaš usta. I ti prestaneš da jedeš kad te zaboli stomak. Federacija američkih eksperimentalnih biologa je dala zvanični izveštaj da je MSG potpuno bezbedan za konzumiranje, te i Svetska zdravstvena organizacija odobrila korišćenje ovog jedinjenja u proizvodnji hrane. Ali gledajući globalne iskustva ljudi i savete lekara, kao i druga hemijska istraživanja, prekomerna upotreba može dovesti do teških zdravstvenih tegoba, kao što su nealkoholna masna jetra, a također i psihičkih problema sa ishranom, kao i neuroloških problema sa receptorima čula ukusa. A vi razmislite, koliko često jedete čipseve, burgere, nagete i svu ostalu aromatizovanu hranu i da li vam se to isplati? Što se mene tiče, ja ipak volim da dodam po koji prstohvat kad nešto spremam, ali to ne savjetujem. Ali sad ti da jedeš kašiku. To piše tamo u tekstu. Ajde. Ajde. Brate. Ček. Joj. Uzmi jabu. Progutao sam. Vegeta. Bez zebancije, ovo ima ukus na vegetu. Ovo ima ukus na vegetu. Da. Na vegetu.